E, ja menjam jedan sniker za dve bananice, ima neko. Ja ne volim sniker. Kako si ti uspela da uzmeš? Ostala u korpi, ja dok sam mislila jogurt za sebe, pogledam u korpu i vidim... Poenta je da grabe, a niko nije gleda šta je ostalo. Ne, stani, rodi, pet puta si danas, ja kad sam ti danas to rekao, naćemo ti neđu dvije cirku, Pa jebote, vi ko da tražite stanu? Brate, koji bre vi problem imate od svi tu, vaš četvor od prvog dana s krevetom? Šta je problem? Ja ne shvatam uopšte šta je problem. Zato što spavaju u različite dva kreveta. Ne možeš, ovo je realizm, mi smo publika. Ne, Adame, rešite, nego ne shvatam... Nemoj da sanem sad tu da vas gledam celu noć, da vas otkrim još. Rodni, koji je problem tu u krevetu? Rodni. Što imaju tektonske poremećaje ovo dvoje sa strane Milja i Rodni. A dobro, pričamo se. Dođi, Rodni. Koji je problem? Mi nismo drugi ljudi, mi smo vaša porodica. Da, mi smo svi ovdje jedna velika porodica. Ja sam ti sestrić. Tanja, Sanja ti je tetka. Ja sam strina. Matura ti je brato strica. Da. A Miljan Ćale. A, teraju Rodnija da ide kod Marine da spava to. A beži bre ti u kurac i ti si. Mi smo svi jedna velika porodica i ne trebamo da se svađamo. Zamole nas kurac za tvoje. E, videla sam ja Bugarija ima sivu Kevin Glenn su si u vragu. Dala sam Matoroj. Bože, opet ništa nije uzo, ništa nije jeo. Kaže, daj mi jedan uštipak, ja sam tvoj i zajedno smo pevali. Mrš. Ovo su moja bebe. Ti ćeš od zlobe da dobiješ još 100. Je li to rekao meni, ja? Ne, meni. Dobro, Petrući. Pa videli smo je Marko obuko je Bugarin jutros kad je krenuo kući. Sivu što svetli u mraku. E, doći vam, pomiriš se. Pa ja. Malo mu je kraće u rukavima, ali rekao to se tako nosi. Neće. Ovo miriše kao moj Aleksandar. Ma daj da ti, ma kakav Aleksandar, dođi vam. Da ti to pusti, nisam ti pustila. Ajde, stavi. Stavi na nos. Može da me ujede, sedi normalno. I ja isto, da. Tako mi su jezike, su mi isti. Često pogledam, ne znam ni ko je, ko gde je spao. To mi vidi. Da. Imam osjećaj da sada luksu plavaju na ektrenerci. Ove ostale ne znam. O, on ima i vodu. Damire, jesi užao nešto iz kontu, bret? Kakvu vodu, Sanja? Pa ne znam, šta je tu? Ovi 25 dana pričaju o krevetu. Da može da piški, a? Kako da piški, Sanja? Ne znam. Oča! Matura je moj brat od tetke. Ja ću, ako je sve ok, napolju... Ništa. Da! A što su Ana i Cveta okrenule krevet? Rondi! Kako zoveš ti, Sanja? Rondi? Tiče je Ivanova neostvarena želja. Kakva džukela, nisam vam ispričao. Platonska ljubav. Nešto je uradila malo. Gledaj, moram da ti demonstriram. Kutu džubre. Aj što mi ulazi u WC kad se kupam i stoj. Znaš da je pre neki dan, slušaj, ja se tuširam. Mislim da je iskren. Slušaj, ja se tuširam. Ona ušla. Zna da sam ja unutra. Ko je, ja kažem, mrš u pičku, mate. Ona, izađi napolje, ona kaže, ne, stajću ovdje. Stoji, stoji. Malo prekuneti se, slušaj ovo, Sanja, stani ovdje. Ovi igraju ovo za izbacivanje. Svi stojimo ovako. I ona kao da se nagne da vidi i ovako na mene. I ovo uvijem. Pa rekla je zaljubljena u nju učenju. More, more! I ovo uvijem. Matura! Ćao, Bože.
to si. Samo nama. Vi su pojiti meni jer smo svi normalni, ti nisi normalni. Sedi, guzice! Idi u garderoberu, pogledaj. Pogledaj u garderoberu, Ivan Marinković ga je čistio. Sačekaj ću. U garderoberu, levom, desnom. Ivan Marinković je sve prvo sačekaj. Ne opravdavam to, ali papiraš... Od mene je to uvredilo. Ja, Milice! Da, sad njemu ne počinio, je dobar reč. I više, bre. Bože, draži, ti u kjelu ne znam ja. Neću se uzeti. Sve one su ga ponižavale sa stolom, jedine ja sam poštovanje. Makar da me ne obradi, okej što nema komunikaciju sa mnom. Ajde gledaj s ove strane, neko je meni drago. Samo svađa. Da. Samo svađa. Ej, guzice, lepa ti frizura. Lepo to. Meni predlagali isto, kad sam bila prepošna nedelja, pa kaže da ti izvučemo dva roze pramena, jer ako nikad više neće biti roze. E, da je. Ona baš bio šok. Svi zelo Jordana? Ne, ovo je ženski Jordan. Kako to? Pa, moj broj. Tvoj? Mhm, nov. Zamisli ludak. A on tebi poslao njegov? Ne, moj. A šta ti je poslao, koji dres ono? Pa Jordan. Ono što je nosio on sredom, samo manje za mene. A šta ti je... To ti je bilo danas u paketu? Da. Jesi vidjela Bade Mantil? Vidjela sam ono pidžamicu. I Bade Mantil, da, beli, ona je što piše malo. Da. Da. Ono pidžama kod je stvarno za tebe. Da, to je nikoh. A Jordan, nosi ti? A, jo, hoću. Kad nešto zasirem. Da. Ajde gledamo, ma to rabo, kao da nam je bajka. Hoćeš da ti čitam? E, ajde, Aleksa, nevjerovatno da to postoji. Dobro. To nikad nisam vidjela. To mora su fanom raditi. Ja mislim. A? Isto da. Malo moj kredi. Preslatko je. Evo, sad si mi namjerno pipnuo. A liči na dekje? Da, ovo na mene baš ne. Varno je. Je, da si to pano. A baš je slatko. Ambiciozno. Ja bože, to kad sam pročitala. Ali istina sve. Da, sve po istinitom događaju. Preslatko. Daj mi posle pogledam do kraja, Aleks, nisam stigla. Hoću. Ne, ma imaju, kako ne, imaju Robinson Crusoe. Da! A, kako je realno. Pa šta kaže? A to može se napravi, a? Pa da, vidiš. Neverovatno, e, Ivane, ovo nikad nisam vidjela. Nisam pročito da kraja bilo pismo. Ja pitaš. Evo, nisam, vaša veza nije slučajna, nego ste ušli jedno. Ovo nisam pročitala, čoveč. Nego ste ušli jedno drugom u života, baš kada ste to najviše trebali. Da zajedno ostare i kroz život ostvare mnogo toga. Ovo nisam uopšte pročitala motor. Ali? Nisam ni ovo. A, ovo. Na pitanje Stefana. Ovo nisam pročitala. Slatko. Ivane, šta radite to? Smrdi bubu. Pa on mene, ja njega. Ej ti, mala smrdi bubu, tako da znam. I sad sam ja rekao kod da sam rekao namerno. Znaš šta je radio na mozak, ti priča? Ivane! Kad smo bili na moru, bilo nam je, znaš, dosadno u Egiptu, brate, ne znaš šta ćeš, ono, baš je za penzionere, kunem ti, staj naš hotel bio. I ovaj,
I sad, šta smo radili, jeli smo. Ja jela svaki dan isto. On sve jeo tamo. I kupali su u bazenu i pili neko koktelčić. I on je uzimao i bacao me po bazenu. I onako bacao me. Ja sam nagutam vode i onako isplivam. I kako se onako, kako sam nagutana na vode, ja dođem, jebi ga, moraš da podrigneš, ono, znaš, be! Dobro. I tako mi je ostalo to, be! Užas. Jeste. Ništa mi se ne sviđa tamo. Inače, što je interesantno. Ma jo. Pere mi nemoj. Hrana loša. Jedino što je dobro, oni safari. Vidiš ona beduinska plemena i vidiš... voziš na kvadove i ono. Interesantno je to. Imaju lepe plaže, ali to su dve plaže koje su lepe. I kao taj Katar, ali to treba da ideš, brate, oktobar, novembar, decembar, razumeš? Ne možeš preko leta jer je pretoplo, padaš u nesvest, bukvalno. Kad ideš da vidiš te piramide i ovaj... a mi smo tada ovde, razumeš? Da. Bila mi drugarica, Irena, bila je, što ću reći, na Majorci. Kako se pravila? 7 dana. Ja sam bila u kartu kad je cijela tu baš su morala, meni baš prijavila. Videla sam ti neke slike, negde su mi iskakale. Bilo dobro? Da. Bilo dobro, pa sam bila s Tamarom u budi 5 dana, kao da nisam. Videla sam da si ludovala za 4 sata. Puti, što se radim. Budi poslušala malo. Napio se, pevala Elba. Svidao mi se bubnjar. Ja odem, žena peva programsku muziku, mi se pare pored ostavili Tamara, ja i Tamarina drugarica. I ja odem, mi se pare, odem i svim, podelim celom bednu, svima po 100 evra, 700 evra tamo. Što se mi kaže, možda pevaš pesmu? Ona kaže, program, iza. Odem ti ja, još 700 evra, podelim svima po 100 evra, popim se na pivo. Dođe gazda, kluba, nešto pritom, odem sam da ti se skratim pritom, odem do WC-a. Dolazim u separe, kaže konobar, mogu da ti je naplatio? Ja rekao, ajde, vidim sad tu pojma, vidim ti još neki ljudi, ali znaš ono, kad bi selo separe. Plati ti ja račun, posle pola sata dolazi Tamara i kaže, gdje si ti pička ti mater? Kaže, pa evo separe, učekaj. Kaže, što vam to nije, aš separe, kaže, jedna glavama separe. Ja sam toliko bila pijana da ja nisam mogla separe. Platila sam ljudima koji mi ne poznajem račun i još platila moja. I ja ti tu tog bubnjara pikirala i ona, ja na izlazu, izlazi bubnjara. Ja tu uđem u priču, ono što s njim pijana, mami tamo. Kad eto ti neki moji panovi iz Makedonije, bračni par, moramo da idemo. Kao idemo dalje, Torine, tu neke še moji drugarke. I ona me kaže, idemo u dušu kod njegov par. On sve ono, Tamara, maću oni u hotelu. 10 ujutro ja na after. Ja. Došao, na moru, 10 ujutro. A treba da se vidim s nekom prijateljicom, treba s Dunjom da idem na plažu, znači ne verujem. On meni kaže, ništa, kaže, ja ću, kad ti ćeš da budeš s mojom ženom, a ja ću s ovim tvojim. Ne zesuš? Ja kao, molim, kaže, mi moramo, kaže, za 2 sata da idemo po nekom njenom sestru i to kao, ajde. Kažem, ti mene zajebavaš. I ja se pokunim iz stana i beži ta čila. Ne znam gde sam, budim. Ne znam koji taksi, budim Tamaru, pomagaj. Kaže, Tamara, jebem ti, mater, ne sve nigde da te pustim. Nigde. Zamisliš ko? Koliko sam luda. Te sindine ne nađeš tako na te nenormalne ljude. Zamisli ti. Što se kaže ja da budem... Panovi iz Makedonije. Kakvi ludaci. Kakvi ludaci. Aj ti s kim je ovo? Ej, potrošim 1400 evra da ću muziku. Žena mi kaže nemoj, ma to je nemoj. Si uložila u nešto pametne pare? Ništa, potrošila sam 60.000 evra. Dala sam 6.000 evra za plakar, kuhinju i to dnevnu sobu što mi je sredio. Dala sam Čaletu sad 5.000 evra da uzme neka kola, to je 11, i dala sam Kevi 3.000 evra da kupi sebi šta hoće, to je 14, tu mi je napravila rođendan 2.000 evra, kupila njoj, kupila sam stvari kod Bate Spasovića za 2.000 evra sad za ulazak i odelo, i 5.000 evra sam kupila stvari za zadrugu. 7.000 evra si dala na garderobu? Da. 7.000. Ti tako svaki hodiš. 6.000 evra sam platila letovanje sa Cileta. Učastila sam Cileta, njegovu porodicu i to. Zaslužili su. S Tamarom sam otišla u Crnu Goru 5 dana, 2.000 evra.